Dobroveče svima. Drago mi je što vas vidim u ovolikom broju, prvenstveno moje nekadašnje kolege, roditelje, naše dece i ljude iz cele naše opštine. Konačno smo se oslobodili. Hvala vam što mogu danas da vam se obratim. Dakle, ja sam ovde iz više razloga. Moja baka, Katica Branković, je predavala mnogim generacijama i ceo svoj radni vek je posvetila ovoj školi. Pamte mnoge starije generacije među vama. Drugi razlog, ja sam sama išla u ovu školu, meni su predavali neki od ovih nastavnika i učitelja. Treći razlog, ja sam sama radila, kao što neki od vas znaju, u ovoj školi nekoliko godina. I poslednji i najvažniji razlog je taj što moje dete, kao i mnoga naša deca, i dalje idu u ovu školu. I zbog toga ne smemo da dozvolimo da oni idu u ovakvu školu. I da mi moramo ovakve proteste da organizujemo, da bismo nekim ljudima objasnili da škola ne sme ovako da izgleda, nikada. Predugo smo ćutali, predugo se ćutalo i predugo se trpelo ovo zlo, to znaju moje kolege najbolje i ja među njima. Ja sam bila među prvima koja je progovorila, koja se suprotstavila ovakvom nasilju. Znamo većina kako je to prošlo. Kažnjena sam, čak 2 puta mi je oduzet posao u prosveti, u školi. Jednom ovde u Kovačici, drugi put u opštini Opovo, iz istog razloga. Nisam htela da pristanem da budem rob i sluga nekom SNS direktoru i da radim šta mi se kaže, bez obzira da li je to u interesu dece i roditelja ili ne, i škole. Dakle, ja mogu da kažem da sam prošla tako da sam isključena iz kolektiva, da su moje kolege morale da okreću glavu od mene, zbog toga što im je bilo zabranjeno da sa mnom dalje komuniciraju. Nekoliko njih je stalo uz mene tada i oni dobro znaju koji su. Oni koji nisu, dobro znaju zašto to nisu uradili. Možda su to posle shvatili. Uglavnom, ja sam danas došla njih da podržim. 1/3 kolektiva ove škole je danas slobodna. To su ovi ljudi ovde. Molim vas da ih pozdravim. Drago mi je da su slobodni. One druge 2/3 tek treba da oslobodimo. I ja se nadam da će ovo da doprinese tome. Postoje neki ljudi koji su svojom voljom iz ličnog interesa okruženi, odnosno u najužem krugu ovakve uprave, ali to ne sme tako da ostane. Znači, mi moramo da budemo i ostanemo ovako složni i jedinstveni. Naši studenti, naši bivši đaci svih nas, koji svojim krvavim stopalima ispisuju istoriju, jednu novu istoriju. Mi imamo generacijsku i istorijsku obavezu da ih podržimo i da im u tome pomognemo. Zato vas molim da ostanemo ovako složni i da nastavimo da se podržavamo međusobno. Do slobode i do pobede!